first. Znam da je ovo dvorište bilo tamo veliko, međutim, sve ovo što su skidali asfalt, evo gde su stavili. Bio sam ja u ovoj školi pre 3 godine. Šumovito, pogledajte kako je lepo. Šteta što je ovo zauzeto. Tu će biti svetiljke. Dobar dan. Srećan rad. Biće struja, a? Da, da. Što sam razumeo, da bi ovo trebalo da se revitalizuje. Da se revitalizuje, da se uradi potpuno. Nije valjda ovo bila jama za skok dalje.